Pa da. Evo baš da se vidim ja. Ja sam lepa, ali ne moram da bude mi rođe u svakoj supi. Ej, čao! Šta sve tu ima? Kako leva ruka. A, evo uhvati nešto levom rukom, nadam se. Leva ruka služi ti za ukras, jel tako, Mila? Irina? Ej, srećo! Tebi ćemo za reklamu neku. Za lamaze. Gubi glava bez kafe. Sad ću se kume espresso, viš kako će to bude dobro. Ajde, molim te. Evo sad ću.